dansar. Jag får lite bakhörd på slutet. Så piše minus, ko ne pita dobije minus. Bilo je pitanja, tako da bilo je više. Potvrdim. Probudili su se, dobro, to je važno. Eto, i dogovorili su se da će doći još jednom, tamo, pri kraju, pre puta, da je već nešto. Budu videli rezultate. Sad se isto vremena, samo to da kažem, uređuje i dvorište, znači ovaj prostor oko sinagoge se sređuje, znači popločanje, znači bit će konačno vlada završena sinagoga. Popločanje će biti okolo, za sada će se dalje, ograda se sređuje, tako da restaurira se, ovaj, na ovome delu gde nije postojala ograda, nekada je tu bila škola, i sad na tom delu će se napraviti ista ograda kao što je napred, možda malo jednostavnija. Kroz ista. Mi smo iz zavoda insistirali da bude mala razlika, da se vidi šta je staro, a šta je novo ipak. Međutim, na kraju se ipak je, većina se dogovorila da bude ista ograda. Znači, svuda okolo su na boke. Inače, ovde su uključeni, znači, Republički zavod, naš zavod, iz Mađarske zavod, restauratori iz Mađarske su uključeni, znači, jedna široka ekipa koja vodi brigu o tome da objekat bude sređen. Pa je vjerovatno sada u Srbiji jedan od najvećih ovakvih restauratorskih projekata. Jeste. U ovom trenutku. Jedan od najvećih gradilišta, uopšte i po svoti koja su uopšte i po restaurirati. Ima i gore čak. Ima. Jedan jedini moment, motiv nismo mogli da zadržimo, to je ispod velikih vitraža, tamo gde su pukotine, jer tako je bilo oštećeno, da nismo mogli. To je jedini motivum koji će biti, da kažem, ponovo nacrtano, ali neće se zadržati stari. I gore, centralna kupola. Hoće li to biti označeno šta je originalno, a šta je novo, da i ljudi koji su laici mogu da primete razliku ili neće? Sad ne znam da, kakav je dogovor, najverovatnije nećemo staviti okvir da se to vidi, nego vidjet će se na samo u boji, da, pošto će. Jer sve ono što će biti ponovo rekonstruisano, to će biti bez grešaka, bez... Vidjet će se razlike, ali ovo će biti retuširano, znači staro očišćeno, retuširano, dopunjeno, a novo je novo. Gde će se tu videti ovaj razlika toga? Posebno ne znam, nećemo nikakav staviti.